Dobro jutro! Dobro jutro! Dobrodošli u moj najnoviji video. A danas u mom najnovijem videu ponovo ocenjivanje. Ocenjivat ćemo pjesmu jedne fine mlade lijepe djeve koja zna da pjeva i ima jako fin i simpatičan glas, jako finu i simpatičnu pojavu. A o čemu se radi? Pogledajte u nastavku videa. Jebote ditačka se tašom, čoveče! Sviđa mi se početak i muzikica je fina, mada i njen glas je baš fin. Nemoj svetlo da mi pališ. No. Bože, nemoj to da radiš. Mislim, razumem je u potpunosti. Ovako ja reagujem kad mi neko upali svetla. Dobro jutro! Gasi to svetlo, bre! Pošto ti nisi u stanju... Šta mu je? A ne trpi naglo buđenje. Jednostavno vodit ćemo ljubav. Tu ljubav ti i ja smo pa. Zaboravi probleme, nasloni se na mene dok vozi ova stvar. Za sad vozi pjesma i muzika i glas i pojava i spot, sve vas fino. Ti i ja, mi smo rođeni za grehove, za duge noćne letove, jedno srce, a dva tela. Sve same noge i gola dupeta. Ti i ja, mi smo jedno drugom dovoljni, iako ceo svet se polomi, mi ostaćemo a cappella. Mi ostaćemo a cappella. No, hoće nešto da ti kaže. No, tvoja devojka iz magle. O, jebote, usamljena skvo na pustom ostrvu u animal printu sa indijanskim peruškama na glavi. Jako fino. To nam u zabranjenu ljubav, tu ljubav niko ne zna to. Dok prolaze minuti, Beograd neka čuti da smo zajedno. Sad će neko reći da sam perverzna životinja, ali jako mi sviđa ovaj animal print. Odmah i magla, pa jem mutavi škote. Ti i ja, mi smo rođeni za grehove, za duge noćne letove, jedno srce, a dva tela. Kad krene stih i ja, mi smo jedno drugom dovoljni, iako ceo svet se polomi, mi ostaćemo a cappella. Ali kako mi se sviđa ova kapela na kraju kad otpeva. Ne znam šta mi radiš, ne znam šta mi radiš tim rukama od meda. Sad ljubim me lagano, pa opet iz početka. Ali ne znam šta mi radiš tim rukama od meda. Jeste, nagurao ruke u teglu od meda pa onda, šta, uradio masažu. I opet grešne misli. Ti i ja, mi smo rođeni za grehove, za duge noćne letove, jedno srce, a dva tela. Ej, bajtaro! Kad krene stih i ja, mi smo jedno drugom dovoljni, iako ceo svet se polomi, mi ostaćemo a cappella. Ti i ja, mi smo rođeni za grehove, za duge noćne letove, jedno srce, a dva tela. Kaži mami da pridrži zube. Mama, drž zube, mama. Kad krene stih i ja, mi smo jedno drugom dovoljni, iako ceo svet se polomi, mi ostaćemo a cappella.
dođe smo do samog kraja ove fine numerice. Da ne dužimo, ajde da krenemo odmah na ocenjivanje. Pa ovako, što se tiče celokupnog dojma pesme, znači editing glas, spot, tekst, muzika. Najveću zamerku imam na editing izgled. Brate, što si toliko mršavel, jedeš ti nešto? Taj bre, podgoj se malo jebote. Znači nemam nekih preteranih zamerki, sem možda malo na tekst, ali ajde, nije to toliko bitno. Mada je i spot mogao da bude malo kreativniji, ali ajde, ni to nije toliko čak bitno. Jedino što je bitno u celoj ovoj stvari jeste da pesma ulazi u ovo, editing glas i način pevanja. Znači, baš je dolazi glas do izražaja i muzika koja u pozadini ono baš ozbiljno vozi. Koliko vidim, to je bio cilj negde da bude neki kao soul, funk, ono fazon i da se približi nešto kao ovo što rade gospoda Amiri, tako da, 99% su uspjeli u tome. Tako da sve u svemu pesma mi se jako svidela i cenim da je ovo neki fazon koji Edita treba da fura i ona pesma Životinje, to je full. A što se tiče ocene, 10. I to bi bilo to od mene za danas. Vidimo se u nekom mom sljedećem klipu.